Pozdrav drugari, došli smo ovdje danas ispred MUP-a Srbije da provjerimo navode da li privatno obezbeđenje čuva MUP Srbije. Sad ćemo da provjerimo. Dobar dan. Ste vi privatno obezbeđenje? Izvinite, nemojte da me dirate. Sklonite to, da... Nemojte da me dirate, molim vas. Sklonite to. Ne smete da me dirate. Sklonite. Kako ne sme? Zašto slikaš odavde? Sačekaj, tu ne smiješ da mrdaš odavde. Smijem valjda da slikam, zar ne? Ne smiješ da mrdaš odavde. Dobar dan. Ne pušta ga da mrda dalje. Ajmo do... Evo šef vas zove. Do gdje da idem? Dođi s mene. Ne, izvinite, vi ste obezbeđenje, niste policajci. Evo, dođi s mene. Dođite, molim vas. Dođe, može on da dođe do mene. Ne dođeš do njega. Došao sam samo da proverim navode. Vidio sam šta si radio. Dalje nema priče ništa, samo nema šta pričaš. Ne sam da pričam. Vidio sam šta si radio i nema šta. Baš sam sliku. Evo, evo. Kako se vi zovete? To je nebitno. Stvarno? Tako je. Vi ste htjeli da me oni su sve da me vode negdje nisu... Dobar dan. Tamo i uzmem iz aparata, odande slikuje zgradu, pa se pomerio skroz dole, slikuje opet, slikuje. Dođite kod nas. Gdje, izvinite, kako se vi zovete? Ja sam Kostić. Dobro. Evo je zgrada ovdje kod nas, morate doći do nas da... Stvarno? Da. Moram da dođem. Po Da. kom zakonu? Sam uhapšen? Niste uhapšeni, nego da vidimo samo šta je slike. Onda ja ne moram da dođem nigde. Došao sam samo, evo samo da kažem šta radim ovdje. Vi me niste ni pitali šta ja radim ovdje. Kolega mi je prenao. Ja mu nisam ni rekao. Kolega mu je rekao da je slika, da ste slikali zgradu i to je to. Dobro, ali zabranjeno da se slika zgrada? Zgrada kao zgrada nije, ali su zabranjene neke druge stvari koje da se vide na slici. Koje Znači, stvari? ima službena vozila, ima sve i svašta. Službeno vozilo sve da se slikaju. Evo samo, pošto mislim, samo da vam kažem zašto sam došao ovdje. Došao sam da proverim, došao sam čuo da privatno obezbeđenje čuva zgradu MUP-a. Jest. Samo sam došao to da proverim i da vidim zašto je to tako. Niste vi ni uhapšeni ni ništa. Ne, znam. Samo sam došao to da proverim i ništa više. Samo da se konsultujemo, ništa znači... Ne, važi. To je to. Kako se vi zovete? Molim? Tako je, Neću ja da pođem nigdje sa vama. Ja sam slobodan čovjek, nisam uhapšen, zašto me tako... Ne, niste gospodine, niste vi uhapšeni. Dobro, pa zašto bi onda ja krenuo sa vama? Lepo vam je kolega rekao da je ovo, znači ovdje imaju službena vozila. Dobro. Pa mi ne znamo šta ste vi snimali. Dobro. Znate, znači morate zato da vidite šta ćemo. Kojim zakonom je snimanje službenog vozila zabranjeno? Zabranjeno. Kojim zakonom? Zabranjeno. Kojim zakonom? Sad ćemo da... Nemojte mene slikati, molim se. Zbog čega? Vi ste... Nemojte to da radite. Zbog čega, gospodine? Hoće mene slikati. Mislim, nije u redu. Ja ne znam šta se ovdje dešava. Da li ja kršim neki zakon? Ne kršite, samo da se dogovorimo. Znači, ljudi su preuzeli objekat, rade svoj posao. Evo sad će moj šef da dođe pa se vi objasnite sa njim. Je li to u redu? Da, u redu je. Tako da, evo sad on izlazi, ja sam ga pozvao. Pa vi se dogovorite s njim. Znači, nemojte, ništa nije strašno, ništa vi niste... Ma ne, naravno, ali oni se ponašaju kao da... Krenite sa mnom, ovo zabranjeno je, ovo zabranjeno, pitam po koji zakon je zabranjeno. Ti slikaš odavde. Da, pa šta ima veze? Pa vi ste na javnom mjestu, gospodine. Šta ti smijem? Ja smijem da snim... Ja znam gdje si došao. Molim? Šta ti ne smijem? Da li je zabranjeno da se slikaju ljudi na javnom mjestu? Naravno da nije. Ja ne, možete mu objasniti, onda molim vas. Dobar dan, ja sam možda me znate kao video dokaz. A, video dokaz, a? Da, me znate. Na YouTube-u imam kanal. A, nisam gledao, brate. Dobro, ništa, samo sam čuo sam navode da privatno obezbeđenje štiti objekat MUP-a, došao sam samo to da proverim. Oni su me odmah napali i rekli da ja ne smijem da radim to što radim. Ja sam ih pitao po kom zakonu, oni neće da mi kažu.
Ljubav. Ajde, vidi. I ništa više, gospodine, znači to je... Molim? Nije ljubav, tek će da dođe. Tek će da dođe. Čim se ovako javlja, misliš da mi je put pola-pola, a? Ja isto mislim, da. Dobro, slušaj, znaš kako, zgrada, ko zgrada. Dobro. Ne postoji znak za zabranjeno slikanje i ovo, to neki, ali pošto je objekat od državnog interesa i ovo, razumiješ, aj pa su oni za to možda te i ovo. Jesi li ti napravio sam sliku zgrade? Napravio sam, ja snimam, evo snimam i sada, ja radim video snimak, napravio sam sliku zgrade, prišao sam ovde, nisam ni stigao ništa da ih pitam, oni su mi rekli, ja video sam te, to je zabranjeno, službeno vozila, ovo ono, meni stvarno nije jasno da sam ništa pogrešio, znači samo sam došao da vidim, evo ako možete vi da mi kažete zašto privatno obezbeđenje čuva zgradu MUP-a? Možda zbog smanjenja troškova ili ono, to je ne čuva zgradu, oni su spoljno. Mi i dalje kao policijski službenici smo unutra zgrade i čuvamo zgradu. Dobro. Oni vrše samo fizičko obezbeđenje spoljnog dela objekta. Dobro, pa zar ne bi bilo jeftinije da policajci čuvaju, a ne da iznajmite nekoga? FTO kao FTO možda platu imaju 30, ja ne ulazim koliko oni imaju platu, koja je dosta manja nego plata policajca. Mi mu ne plaća MUP kao MUP i država ne plaćamo ni doprinose, ni socijalni ono, nego mu plaćaju njihovi poslodavci. Što znači i u tome smo smanjili trošak u budžetu. Za njegovo zdravstveno, za njegovo osiguranje, penziju, ono njemu ne plaćamo, plus što mu je plata manja nego što bi dali platu policajcu i to je neki pilot projekat koji je prvo naravno na zgradi MUP-a, ne da i negde, drugo ako su već oni kao davaoci usluge sa nama tražiocima usluge potpisali ugovor. Nećemo ga poslati negde da čuva neku vojnu kasarnu, nego prvo ako smo kao pilot projekat da probamo kod nas, da li to funkcioniše i ne. To nije ništa konačno, to je neki pilot projekat koji ćemo vidjeti kako će se pokazati. Dobro, ništa, eto, samo sam došao zbog toga. Ima logike da je smanjenje troškova, što i se može da se desi angažovanjem njih na spoljnim. Onda možemo da zabranimo sve policajce sa privatnim obezbeđenjem. Pa dobro, nećemo sve, ne mogu da rade druge poslove i ovlašćenja koje imaju policajci, ali fizičko to obezbeđenje spoljnog dela objekta, to mogu da rade. Koji su pod našim nadzorom i ono... Dobro, očigledno oni ne znaju, ne poznaju zakone vrlo dobro. Tek su krenuli, pa zbog toga. Ako možete da im objasnite da je slikanje na javnom mestu dozvoljeno, naravno. Vodio se samo malo vreme kada ljudi izlaze, pa su oni sada izlazi se iz zgrade i ovo, to je već malo drugo. Da se ne bi na slikama ljudi koji rade u objektu i tako. Smeju, oni su javni službenici, vi ste javni, svi su javni službenici. Pa znači ni vi ne znate zakon onda, čovječe. Dobro, ali baš ste možda u nezgodan, kažem vam zašto je čovjek pomislio. Dobro, a možemo da odemo tamo zajedno da mi objasnite da ja nisam ništa pogrešio. Ništa, ja ću njemu sve objasniti, da li snimate, ali samo prekinuti ovo, jeste napravili reportažu? Napravio sam, volio bi da vidim kako mu govorite da nije u pravu i da puste ljude na miru. Mi sa njima, zvaćemo sad, pa zamenit će ga, doćemo kod mene, pa ću mu ja sve objasniti. Baš. To je to, pa Ništa, mogu da ostavim još malo ovde, samo da se... Hvala vam puno. Kako se vi zovete, čisto da vas pohvalim, pošto ste mnogo... Jovanoviću, mnogo ste dobri, hvala vam puno. Kao što vidimo, privatno obezbeđenje štiti objekat MUP-a. Ivanović je bio mnogo dobar čovjek, zna svoje zakone, zna da ja ne radim ništa pogrešno. Rekao je da će da objasni ovima iz privatnog obezbeđenja da ne znaju da rade svoj posao. Stvarno mi nije jasno kako su mogli da postave ljude da štite objekat, a ljudi ne znaju zakone. Stvarno mi nije jasno. Ali evo, kao što ste vidjeli, ovaj objekat štiti privatno obezbeđenje
koje ne zna da radi svoj posao. Evo, ostaćemo još malo. Da ih snimamo kako me gledaju. Vidi, šta snimaš? Reportažu. Ko ste vi? Ja radim ovdje. Aha, dobro, ništa snimam reportažu. Čuo sam, izašao je šef, rekao mi je, ne znam ako znate da je snimanje dozvoljeno, ne znam zašto me pitate zašto ja radim. Pitam. Video dokaz se zove, YouTube kanal imam. Čuo sam da privatno obezbeđenje obezbeđuje MUP, pa zbog toga... Ne, nego ima stranaca, pa zato. A, dobro. Stranci ne smiju da snimaju, šta? Bože, koliko su alergični na snimanje, stvarno mi nije jasno zašto. Ništa, vidjeli ste šta se ovdje dešava. Još jednom, privatno obezbeđenje obezbeđuje policijski objekat, pritom ne znaju zakone. Gospodin Jovanović je bio mnogo dobar, poznaje zakone i nema ništa sporno oko snimanja. A sad, da li ima nešto sporno oko privatnog obezbeđenja što obezbeđuje objekat, to ćemo još da vidimo. Ne smete ništa, došli ste meni da radite nešto. Zbog čega to? Mislim da smo mi korektno odradili posao. Niste, vi ste meni rekli, dođi s vama, ovo se ljudi na mene, ponašali ste se kao da sam nešto pogrešno uradio, stvarno nisam ništa uradio. Nadam se da ste naučili da sme da se snima zgrada, da to nije ništa ilegalno. Sada mi je rečeno. Strava, ona kola tamo, kako obezbeđujete zgradu, a pustili ste... Ne, to je službeni auto, naš. To je službeni auto, kako god je auto, on ne sme da se parkira tu na trotoaru. On sme. Ja ono što smem da radim, vi meni zabranjujete, a ono što ne sme da se radi, vi dopuštate. Pa kako tako, čovječe? A? Zbog čega? To je mnogo čudno. Tako oko svakog MUP-a skoro ima isto tako nešto. Evo, na primjer, dole ispred Savske. Tamo se parkiraju na zelenoj površini, rade šta god hoće, ne nose pojas, ponašaju se bahato. Ja dođem da snimam, što je skroz legalno, oni meni napadnu. Ništa mi nije jasno. Ništa, drago mi je što ste... Da znamo iz koje ste kuće. Video dokaz, možete sebe vidjeti, verovatno sutra, preksutra ću pustiti video dokaz. Ovo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. I kao što vidimo, ovdje imamo auto parkiran na trotoaru. I to je sasvim okej. Ovo je službeno auto. Da li je ovo službeno auto? Što ne smijem da slikam? Molim? Evo ga čovjek, nemoj da slikaš. Sad će da ide. Tako je, Miliću. Nemate prava da mi zabranite da slikam. Zašto to ne znate? Ništa mi nije jasno. Evo, gospodin mu je objasnio da smijem da slikam. Ništa, idemo dalje.
Može? Ti mi rekao da se zove Video dokaz, brate. video dokaz za tvoje ime i prezime, mogu da znam. Može, brate. Ajde, Ti kako se zoveš? Saša. Saša, drago mi je Saša. Ajde samo da upišem, molim te, ti nije problem. Šta da upišeš, video dokaz? Da, mislim samo, znači tvoje... Ma video dokaz samo upiši, vrate, to ti je to. Piši video dokaz, piši mi na jedan papir. Čisto da znamo i mi. Da, pa pogledat ćete, vidjet ćete o čemu se sve radi. Mislim, niste vi jedini koji došli da snimam. Izleti piši, ja sam piši, Da. I ovo je ovdje što je parkirano, ovo isto nije u redu, ovo možete da zovete... Neću da vam kažem više ime, šta je sa... Ajde vidi, molim te, daj mi kad si mi već rekao... Ma daj bre, šta ti rekao sam ti, nisi zapamtio šta da ti radim. Veruj mi da mi je ovo sad prvi put da imam neki ovako problem, mislim, nije problem, nego... Ma nije problem, brate, nikakav problem. Ma neću da kažem, nema potrebe, brate, nema... Kako veš? Rekao sam ti, druže. Ajde, reći ću ti, ako sada zoveš komunalnu da skloni ovaj auto i Pauka. Komunalno ne mogu, znači možemo... Može da zoveš Pauka. Sad će ovaj da idem kući i tera auto. Dobro, znači ja sljedeći put kad hoću da snimam, mogu da dođem ovdje, da se parkiram i kažem, sad ću ja uskoro da idem kući samo da snimim malo. Pa to vam kažem, ko je ovaj čovjek? Zašto on smije tu da se parkira, ja ne smijem? Zašto zakoni za neke važe, za neke ne važe? Da li je to realno? Evo, kažem, zovite sad Pauka da ga odnese, ja ću vam kažem kako se zovemo. Pojas niste vezali. Zašto neće pojas da veže? O tome vam pričam, znači ovdje MUP krši zakon, razumete, dok normalni ljudi, ono za najmanje... Za trkavicu hleba i nemojte mi bacati... Pa evo ga slika ovdje i... Razumijem ja vas sve. Dobro, ako razumete, onda zovite Pauka da odnese ovog čovjeka odmah sada. Ne, ušli su firmu. Već je čovjek. Ha? Reagovao. Tako. Znaš. Pa ne znam. Ne znam, možda jeste to, nisam pričao sa... Ništa drugari, moram da idem. Drago mi je bilo, možda se vidimo opet. Ime i prezime. Rekao sam već. A budi drug. Dobro, ajde ti budi drug i zovi Pauka da odnese ovu kola. Nisam nadležan za to. Ja sam dobio 50 € što čuvam. Danas, prodao sam ga za 50 €. Ajde, nećemo ti na takav način. Reci mi ime i prezime i to je to. Ma nema šanse, brate. Ajde, ja ti kažem, zovi Pauka da odnese ova kola i to je to, brate. Nećeš da zoveš. Zašto? Ništa, moram da idem, brate. Ajde, vidjet ćeš me na video dokaz. Ajde. I sebe, u stvari, ćeš da vidiš. Ćao. Ništa, pozdrav drugari, ovo je bio video dokaz. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav.